Učenici Pirotske mlekarske škole stečena znanja i veštine usavršavaju i u preduzećima koja ih stipendiraju. Obezbeđeno im je i radno mesto po završetku školovanja. Marmil je prva kompanija iz Pirota koja stipendira učenike ove škole. Ugovor je sa kompanijom potpisalo troje đaka koji se školuju za obrazovni profil pekar. U okviru Marmil pekare, posebne organizacione jedinice u okviru kompanije Marmil, ti đaci će nakon završetka školovanja dobiti zaposlenje u našoj pekari. Mi tu vidimo svoj interes da podmladimo malo kadar u profilu pekar i normalno da povećamo broj zaposlenih i da proširimo poslovanje u budućnosti. Mi već duži vremenski period imamo odličnu saradnju sa mlekarskom školom, njihovi đaci dolaze kod nas u naše pekari na praksu, to ide po posebnom postupku, nevezano za stipendiranje. Posebno mi je drago da učenici i obrazovnog profila pekar i da je velika kompanija Pirotska Marmil prepoznala svoj interes u celom ovom projektu i nadam se da će njihova iskustva biti pozitivna i da ćemo nastaviti i u buduće ovako da sarađujemo. Među učenicima stipendistima su i đaci Pirotske škole iz drugih gradova. Đorđe Tomić iz Niške banje je stipendista mlekare Milk House, u kojoj je i ovih dana na radnom mestu. Stipendija mu kaže znači, a u mlekari je naučio mnogo. Dosta mi znači zato što ću posle prakse, koje sam sad trenutno ovde, sutra dan kad budem završio školu i sve, mogu da dođem da radim. Ti si prošao sva odeljenja mlekare Milk House. Tako je, da, prošao odeljenje od pakovanja do laboratorije. Stipendija mi je dosta omogućila to prvenstveno zbog internat. To mi je prvenstveno omogućilo da imam svoj džepadac. Smeštaj u domu učenici iz drugih gradova koji su stipendisti ne plaćaju u prvoj godini, a tokom ostatka školovanja dobijaju i besplatne udžbenike. Da li to bile preostale 3 ili 2 godine školovanja, obezbeđujemo besplatne udžbenike, HCCP opremu, HTZ opremu, sve sanitarne preglede. U školi su zadovoljni realizacijom ove kampanje, kroz koju je do sada prilika za usavršavanje i zaposlenje omogućena za 6 učenika. Velika stvar najpre za dete i roditelje, zatim da socijalne partnere koji će dobiti i učestvovati u oblikovanju gotovog radnika, a na kraju i za samu mlekarsku školu. Škola sarađuje sa 20 firmi i mlekara iz cele Srbije. Đorđević najavljuje i saradnju sa mlekarama iz okruga, iz Kraljeva i sa UBA. Kadar za prehrambenu industriju u Pirotskoj mlekarskoj školi obrazuje se više od 75 godina. Teorijska znanja upotpunjuju se praksom koju učenici realizuju u radionicama škole.